Dobroveče. Večera sa nama u studiju. Sekretar Udruženja za poljoprivredu Privredne komore Srbije, Nenad Budimović. Rukovodilac Grupe za stočarstvo Ministarstva poljoprivrede, Nenad Terzić. Poljoprivredni proizvođač, Aleksandar Babić. Autor emisije, Dobra zemlja, Uroš Davidović. Dobroveče svima, ja sam Olivera Kovačević, gledate emisiju, da, možda ne, a večeras da vidimo kakvo meso jedemo, a kakvo proizvodimo, zašto su nezadovoljni srpski poljoprivrednici. U drugom delu, zašto naša omladina vežba pisanje, ali na fasadama. Dakle, dve teme večeras, pa da krenemo. Zašto su nezadovoljni uzgajivači svinja u Srbiji i da li je uvozno meso bolje? Da li su grafiti vandalizam ili autentična urbana umetnost? Uzgajivači svinja nedavno su protestovali zbog niske cene i pretnje masovnog uvoza svinjetine iz inostranstva. Od države traže uobičajene stvari, garantovane cene za otkup, odgovarajuće subvencije, zaštitu od konkurencije iz inostranstva. Šta je preči zadatak države? Da zaštiti domaću proizvodnju mesa ili da obezbedi niže cene hrane za potrošače? Zašto domaći uzgajivači svinja nisu konkurentni inostranim, iako je ovde cena rada daleko niža? Gledamo na početku priču kolege Nenada Tomaševića. Evo našeg studija. Gospodine Terziću, hvala vam što ste došli, jer najavljena je bila ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković. Ona nije došla iz zdravstvenih razloga, ali hvala vama što ste večeras ovde. Ajde sada, vi se svi razumete u ovu materiju, objasnite nam šta je problem. Dakle, bili su nedavno protesti, uzgajivača svinja nisu zadovoljni zbog toga što je uvoz ogroman, njihove proizvode, odnosno svinje u Srbiji, nema ko da otkupi. Je li moguće da danas srpske svinje nisu po volji, nisu po želji? Kako? Najpre dobroveče vama i vašim gledalcima. Na početku bih rekao u ovom uvodnom delu, baš što se tiče sektora svinjarstva, koji je to udeo u ukupnoj poljoprivrednoj proizvodnji, nije loše za početak i zbog naših gledalca i svinjara to da čujemo. Udeo svinjarstva u ukupnoj poljoprivrednoj proizvodnji je 11%, udeo u stočarskoj proizvodnji je 33%, dok je udeo u ukupnoj proizvodnji mesa 56,7%. Što znači da svinjarstvo u ukupnoj proizvodnji mesa ima značajnu ulogu. Da, znači ne zanemarljivo, nego pola proizvodnje. Tako je, pola proizvodnje. 3.200.000 svinja se gaji na 355.000 poljoprivrednih gazdinstava. 3 miliona svinja? 3.200.000 grla na 355.000 poljoprivrednih gazdinstava. Veoma bitno i za večerašnju temu emisije je da je ovo izuzetno usitnjena proizvodnja, da se najveći broj svinja gaji kod proizvođača koji imaju od 3 do 9 grla i sa ukupno 40% ukupno brojnom stanju svinja. To su zanimljivi podaci sigurno, ali da vidimo konkretno šta se tu dešavalo, makar što sam ja mogu da ispratim kao novinar. Da, vi radite emisiju, bavite se i iz struke ste, što bih rekao, po obrazovanju. Da, da, tako je. Dakle, naše svinje su odlične, naše meso je odlično, naše svinjari nisu ni malo neefikasni. Ja sam bio, ponekad se nama priča demagoška priča, te tamo u Evropi je konverzija 2.4, 2.6, jeste na specijalizovanim farmama, samo sa nekim rasama pijetrena. Koliko pojede hrane za koliko pirasta mesa. U suštini, možda smo mi nešto malo u nekom proseku loši od njih, ali nešto spektakularno loši. Znači, uopšte, tema, da kažem, način na koji se tove svinje u Srbiji, to nije sporno. Čak, da kažemo, možemo reći da su naše svinje i mnogo bolje, jer se tove isključivo ne GM sojinom sačmom, što je ujedno i neka s ekonomskoj strane, nije uopšte prednost. Naše svinje su kvalitetne i to uopšte nije pitanje. Dobro, i šta je onda tu problem? Problem je uvoz mesa, problem je što smo mi potpuno otvoreno tržište. Problem je 2008. godine kad je potpisan SSP kao političko-propagandni sporazum koji je uništio srpske poljoprivrednike, odnosno koji će imati još veoma dalekosežne negativne efekte.
cena svinje u Europskoj uniji je 21 euro. Toliko cena je niska, to je niska cena svinja čak i za njih. Zbog krize u Rusiji, zbog toga što Nemačka inače izvozi 30% svinja, zato što su stvorili ogromne tržišne viškove. Dobro, ali imaju oni neke subvencije ili podršku za ovu cenu od 1,21? Naravno, oni imaju minimalno 300 evra, recimo po hektaru, imaju jeftiniju stočnu hranu, ali imaju, osim tih subvencija, imaju neke mnogo prizemlje stvari. Imaju kredite sa kamatnim stopama oko 2%, ne subvencionisane kredite, svuda u Evropi. Poljoprivrednici u Evropi. Tako je. Poljoprivrednici u Evropi, svuda u Evropi padaju, inače pada koštanje novca jer oni ne znaju gde investiraju. Samo u Srbiji je to plasno. Znači imaju jeftinije kredite, imaju manje obaveza oko, da kažemo, nekih birokratskih stvari, imaju jeftiniju cenu sojine sačme koja se i dalje drži nerealno visoko u Srbiji i jednostavno imaju bolju podršku, fair određene odnose na tržištu. Toga u Srbiji nema. Dakle, naše tržište preplavilo je uvozno mesto koje je jeftinije od našeg i šta onda? Pa jeste, jednom trenutku, evo da se uključim, jeste puno podataka pokrenulo ovaj razgovor. U onom trenutku kad se dogodila ta oscilacija sa cenama negde u septembru prošle godine, kod nas je cena tovljenika bila 170 do 200 dinara žive vage. U Evropskoj uniji je to moglo da se kupi već po 153 dinara. Dobro. I naravno, trgovci, klaničari, kogod je učestvovao u svemu tome, mogu je da kupi na jednom mestu jeftinije i ja mislim da tu nema ništa loše. Mi moramo polako da se privikavamo. Jer ako je meso u našim prodavnicama jeftinije, to je za građane bolje i za potrošače bolje. U principu da. Jeste li nije tako? Dobro, ajde vi završite pa onda ćemo dati reč. Dobro? Ne kažem da treba da se uvozi meso koje možemo da proizvedemo, ali ga mi nismo proizveli u dovoljnoj količini za naše klaničare i to je izazvalo poremećaj. Jednostavno, dok nije pala cena... Ovi 3 miliona to nije dovoljno, ja? Ne, 5 miliona svinja se zakolje u toku... 5,7, da. Dobro. 3 miliona to su sve kategorije svinja, a 5 miliona se zakolje u toku godine. Hteo sam drugo da kažem da u trenutku je, kažem, bila jeftinija cena u Evropskoj uniji. Tada je počela da pada cena kod naših proizvođača i onog trenutka kad je pala, prestao je uvoz, jer mi radimo stvarno detaljnu analizu Privredne komore Srbije i pratili smo intenzivno poslednjih 5 meseci. U stvari, taj uvoz je naterao naše proizvođače da pojeftine. Pa, proizvođače živih svinja, na primjer. A mi smo inače slabo tržište, tako da male oscilacije nas uzdrmaju vrlo značajno. Ovdje imate par stvari na koje moram se nadovežem. Vi takođe uzgajate. Tako je. Kao prva stvar, pitanje je ko je uopšte dozvolio uvoz svinja. Znači, ko je uopšte dozvolio uvoz svinja prošle godine, a pouzdano znamo da je to radilo Ministarstvo trgovine. Ali mi nemamo zabranjen uvoz. Da. Mi smo otvoreno tržište. Ali ovako. Znači, Ministarstvo trgovine uvozilo svinje, odnosno dozvolilo uvoz svinja, ne samo svinja, nego svih mogućih kategorija otpada koje postoje u Evropskoj uniji od mesa, koje kod nas prolazi kao treća kategorija mesa ili pod nekom šifrom ostalo, što mi nema pojma šta mi jedemo. To je prva stvar. Druga stvar je, Ministarstvo je to isto uvezlo, odnosno dozvolilo uvoz svinja radi izvoza u Rusku federaciju. Dobro. U prevodu. Posao Ruskom federacijom je stao, koji je inače bio mali, stao je u decembru i u novembru. I sad to u prevodu dođe ovako. Vi se kockate, mi plaćamo. Znači, to nije normalno i nije realno ni jedne ozbiljne zemlje. A kako vi plaćate? Kako? Pa mi plaćamo zato što su cena svinja, odnosno kilograma svinja u ovom trenutku je 110 dinara ili 120 dinara, koja je nedovoljna apsolutno za pokrivanje troškova proizvodnje. A šta je skuplje u proizvodnji kod vas? Ako mi kažemo da je jeftinija radna snaga u Srbiji nego što je radna snaga u Evropskoj uniji, koji inputi su onda skuplji? Sojina sačma, na primjer. U Srbiji je sve raste, samo cene poljoprivrednih proizvoda padaju. To je sigurno za njih 30 godina. Znači, bukvalno kod nas sve raste. Sve živo, svi inputi živi rastu, jer pazite, vi da hranite svinju, treba vam kukuruz. A ako hoćete da hranite svinju kukuruzu, morate proizvoditi kukuruz. I to sve košta. Znači, od nafte, semena, repromaterijala, džubriva i svega ostalo. Mi imamo uvoz, ne kontrolujemo uvoz svega u ovoj zemlji. Svega, apsolutno svega. U stvari, to za nijansu stoji još gore nego što ste vi to opisali. Jer kako je sve došlo to sa Ruskom federacijom? To je bila priča da ćemo mi da izvozimo svinje za Rusiju. S time se išlo ovako. Ali to u startu nije bilo ekonomski izvodljivo. Naša pravila je napisala Evropska unija. Oni prodaju, pa i ovaj Mitros je prodat Austrijancima koji su rekli da to im otvara tržište za Rusiju. Šta je sporno sa tim tržištem? Austrijanci mogu da kažu da im to otvara tržište za Abu Dhabi ili za... Dobro. Te god hoće, ali to jednostavno ne mora znači da je to tačno. Dakle, Srbija ima zabranu izvoza svinja. Naše tržište je potpuno zatvoreno u Evropsku uniju. Mi smo okruženi zemljama Evropske unije. Da bi srpska svinja došla na rusko tržište, ona mora prvo da bude zaklana ovde, naravno, onda se obezbedi hladan lanac do neke morske luke, ajde neka
to bude recimo Luka Bar, možda bude i Rijeka ili šta god. Odatle brod treba da je pokupi, da je vozi preko Egejskog, Jadranskog, Crnog mora, Bosfora, gde se opet sve nešto plaće, sve košta, dođe u ruske luke Crnomorske, odatle treba da je pokupi šleper i da onda ode za Mosku da bi je tamo neki potrošač kupio. Znači, to je tehnički neizvodljivo, to se znalo u startu. Mislite da je to preskupo? Evropa, preskupo je naravno logistički, to je košmar. Znači, za sve ljude koji to rade. Rusi su to radili. Možemo više prerade da koristimo, ne moramo svinjsko meso. Znači, može i avion, možda, nisam siguran. Ne avion, nego jednostavno više faze prerade sukomesnatih proizvoda. Dobro, ne ide svinja, ide paštete, ali to mislite? Pa ide pršuta, ide čajna kobasica. I sada ne pričamo o baranju. Pa je li ide? Pa je li ide to u Rusiju? To treba ustrojiti. Je li ide ili ne ide? Nešto je otišlo u tu Rusku federaciju, pa je odjedanko se smanjilo. Nešto se desilo tu. Znači, neko je napravio problem. Strašan. To niko neće javno da kaže. Ko, kako, šta... Pazite ovako, rublje je pala 20%. Ako je bilo 200 dinara, to je 160 dinara. Znači, to nešto ne štima. Znači, od 160 do 110 je razlika. Dobro, pa kako se to... Rusi su napravili sporazum sa Kinom. Tako da oni uvoze svinjetinu iz Kine i to iz Južne Amerike. Neće oni ostati gladni bez Srbije, sve vidim postakaš od gladi. To jednostavno nije realno. Ono što je nama je problem što je sva ta pravila koje se tiču našeg izvoza, da je suštini napisala Evropska unija. A što bi oni pisali pravila koje bi nama išli u korist, oni će napisati pravila koje će omogućiti njihovim svinjarima onih 30% svinja iz Nemačke da se lakše, glatko izvozi. Mi ne možemo da izvozimo svinje. Istovremeno sve svinje iz Evropske unije mogu da uđu neograničeno, koliko hoće. Evo, kolega rekao da je to neko dobro. Niko nije dobro, jer to nema više prepreka. Pre je neko dobravao pa davao dozvole. Više nema dozvole. Skinuo si prelemanjen uvoz do 50 kila svinja. Apsolutno nije tačno. Bez obzira na iskustvo kolege Uroša, nije tačno da i te svinje i to meso ulazi bez kontrole. Ne, ulazi zdravstvena kontrola, ali količinski nema ograničenja. Ali i ova grla o kojima mi pričamo, ovih 330.000 kojih je uveženo iz Evropske unije u prošloj 2014. godini, svi uvoznici su platili i carinu 9% na ta grla i preleman od 3,6 dinara po kilogramu. To je kalkulacija. Znači i te svinje i sada koštaju 160 dinara za sve one koji vrše uvoz tih tovljenika iz Evropske unije. Evo, ja bih slažem se s vama, sve se mogu na iskustvo, ali do 150 dinara trenutno košta. Tako je. I kontrola, znači, za ta grla evidentno postoji i karantin od mjesec dana prilikom uvoza istih ovde i koja su pod nadzorom naše inspekcije. Samo mali. Slažem se s vama. Osim što to nije pitanje. Znači, ja uopšte ne sporim da su evropske svinje normalne svinje. To nisu neke otrovane svinje koje su oni nama dali, verovatno. Ono što jeste sporno, to je što se i dalje razlikuje dužina, dozvoljena dužina čuvanja smrznutog mesa u Srbiji i Evropskoj uniji. Što se uvozi pod jedan mom koji se pakuje u blokovima, koji možda stoji po dve godine. Mašinski otkrošteno meso. Dakle, to je industrijski poluproizvod koji poslije ide u paštete i kobasice i svašta drugo kao protein. Dakle, nije sporno da su te svinje u redu, da su urađene sanitarne veterinarske kontrole i tako. To uopšte nije pitanje. Pitanje je više ekonomija. Znači, i uvoz. Zašto bilo koja? Ajmo sutra, nek se sastane da li vlada, da li ministarstvo poljoprivrede. Nek usklade naša, ako toliko volimo Evropu, ako toliko ne finansira niko političke stranke, pa oni radi neke stvari koje radi zbog toga. Ajde se sutra sastanu, nek usklade dužinu čuvanja smrznutog mesa kod nas u Evropi i već su rešili jedan veliki problem. Zašto se to nije radi? Zašto je to problem? Vjerojatno nekom ne odgovara proizvođač. Pa naravno. Ja mislim da treba da razmišljamo o tome i da pričamo kako unaprediti proizvodnju ovde. Da naši trgovci... A je li ovo problem što je naveo kolega? Je li to jeste problem? To može biti problem za 15.000 tona, ali ne može. Mi proizvedemo 250.000 tona svinjskog mesa. A što ne rešimo? Evo za tih 200.000 gazdinstva u Srbiji puta 20 tovljenika godišnje imate 4 miliona svinja. To je to. 6 meseci vam traje neki rok za dupliranje svinja. To je mnogo prosto. Kako može da bude konkurentan svinjaru iz Evropske unije sa kreditima koje on može da dobije, sa uslovima koje on ima i tako dalje? Nikako. To su znali 2008. godine. Kako? Ako pomenete i ako je kolega rekao da je problem izuzetno ekonomske prirode, ekonomske imajući u vidu uvoz i kvalitet tih polutki ili kvalitet tih grla koja su uvežene iz Evropske unije i kvalitet naših. Malo pre kažemo i čujemo da su naše odlične. Nije tačno. Treba biti realan i reći našim proizvođačima istinu. Tačno je to da je niska produktivnost naših krmača koja se izražuje prema broju realizovanih tovljenika po krmači. Ona je u Srbiji
13 tovljenika, dok je u zemljama sa razvijenim stočarstvom, konkretno svinjarstvom, 22 do 25 tovljenika po krmači. A šta to govori? Plodnost, to je produktivnost. Dobro. A plodnost krmača u Republici Srbiji, nažalost, je 10,5 broj prasadi po krmači, a u Evropskoj uniji 15 do 16 prasadi. Da ne pričamo o kvalitetu i da ne pričamo o proceni mesnatosti na liniji klanja koja postoji u Evropskoj uniji i ono što ministarstvo čini. Znači, bolje su svinje evropske. Ja ću vam reći kada bude došao trenutak i pitanje. Pa ne, ali onda postavite se pitanje da li treba uopšte naši onda da proizvode svinje. Ako su bolje evropske, ako su jeftinije, ako možemo da uvezemo, pa onda se postavlja pitanje zašto će ljudi u Srbiji da uzgajaju svinje. Pa zašto da ne uzgajaju kad ministarstvo poljoprivrede čini sve što je u našoj moći, mimo ovih trenutnih situacija kakve jesu, na otkupu tovljenika. Čini sve imajući u vidu da želi one proizvođače, tovljače koji se bave tovom svinja da unaprede svoju proizvodnju i postanu konkurentniji. Dobro. A šta ste uradili da bi oni to mogli? Preko mera koje idu iz Ministarstva poljoprivrede prema zakonodavna aktivnost, institucionalne mere i mere podrške. Zakonodavna aktivnost, izmena zakona o stočarstvu koja će biti sada u aprilu mjesecu, će dozvoliti da usvojimo i donesemo dva pravilnika kojima ćemo regulisati otkup svinja, da se otkup vrši prema kvalitetu istih na liniji klanja, prema udelu mesnatosti u tim polutkama. To će kako biti divan izgovor za sve klaničare da još odbore cene svinja. Kako se radi trenutno u Evropi. Drugi način prema merama podrške. A ne misli da je to strogo. Znači, pravila su evropska, ali ovaj proizvođač, on nema te inpute i tu cenu inputa kao evropski proizvođač. Evo, kredit, to, na primjer, znači, sojna sačma. Ima i kredit. Ima ili nema? Ima i kredit. Gde ima kredit? Mere podrške. Kod nas u Republici Srbiji imate meru podrške koja se odnosi na investiciju u primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Konkretno, naši proizvođači i pravna i fizička lica imaju mogućnost da od 40 do 55% bespovratnih sredstava dobiju od Republike Srbije ako kupuju kvalitetan priplodni materijal. Kvalitetan priplodni materijal koji je carina nula u Evropskoj uniji. To je dobro. Pored toga, ima i uslove da, videli ste sami u prošloj 2014. godini, 4% u dinarskoj protivrednosti kredit o kojima pričamo večeras. To je dobro. I subvenciju za svakog tovljenika koji je predao registrovanoj klanici. Subvencija. 1000 dinara po tovljeniku. Subvencija. Tu subvenciju nijedna zemlja ni u okruženju, niti u Evropskoj uniji nisu imale nikada su... Ali to je dobro, znači to nije sporno. Vi malo pre navodite neke termine koje, ok, ja sumnjam da su podaci tačni, ali ajte, neću da ulazim u to. Ovo su podaci zvanične, znači, ogrivačke organizacije koja je zadužena za centralnu Srbiju. Verujem da jeste. Ajte ovako. Vi kažete da su naše svinje neproduktivne, odnosno naše farme su neproduktivne. Šta ste vi uradili da pomognete proizvodnju priplodnog materijala? Na koji način da nama pomognete da mi to... Evo, sad je rekao, gospodin. Pod broj 1. Nije tačno da su neproduktivne, ali... Mogućnost, imajući u vidu nerazvijenost kredita kod nas kakva je bila, nažalost u Srbiji, i ideju ministarstva da na neki način, bukvalno rečeno, uvučemo banku u selo, krediti od 4% u dinarskoj protiv vrednosti su više nego povoljni kada je u pitanju sektor stočarstva. Od izgradnje objekata... Što znači 4% dinarskoj protiv vrednosti? 4% kamata. 4% kamata na kredite u eurima. Niko ne daje u dinarima kredite. U dinarima ovo su krediti koji su išli. A to su kakvi? Skrećemo sa teme. Ali to nije sporno da je to dobro, gospodine Terziću. Nije sporno. Mi uopšte ovdje... Samo kolegi, pa lepo je da zna. Ne. Znači, pored ovog dela... Gospodine Terziću, samo malo. Za nabavku ovih poslovnog stada, za ove kvalitetne priplodne krmače. Evo, reći će nam kolega politona kvalitetne priplodne krmače. Na šta se onda žale poljoprivred? 7000 dinara po grlu ove godine. Šta? Da, ministarstvo, pošto ministarstvo poljoprivrede perfektno radi svoj posao, to jest ne radi ništa. Znači, oni se savršeno ne mešaju. Nemojte sada tako, evo sada evo, da me nabraja, gospodin, ja šta reći, vi. Ja bih želeo znači, evo, neka proizvodnja kaže koliko ima kvalitetnih priplodnih krmača u svom zapadu. Mogu samo da završim ja, pa vi posle to tome i dokazujete to sve. Značilo bi nam. Evo ovako. Znači, pošto mi, iz ove perspektive, ta subvencija 1000 dinara, to je toliko smešno. Nama čak ne treba... Neostvariva. Neostvariva. Ne može se doći do nje. Neko dođe, neko ne dođe. Nije tačno. Prošle godine je, ove ne. Da, prošle godine. Da, ove godine još nismo ni, odnosno naše nisu stigli još uvijek. Ali dobra je ta subvencija. To uopšte nije sporno. Nije sporno da ministarstvo radi dobre stvari. Ako se vezujemo za 1000 dinara subvencije, mi smo propali svi.
To je po meni totalno smešna cifra. A šta biste vi? Jel imate kvalitetno priplodnu krmaču i koji je broj? I koliko ste uzeli u prošle godine, s obzirom da je ove godine 7000 po kvalitetnoj priplodnoj krmači? Vi sad pitate mene lično. To nije sporno. Ja možda imam bolje uslove i bolje rezultate nego neki moje kolege. A kažite nam koliko imate kvalitetni priplodni krmači? Nije problem uopšte. Ja pojedinačno. Pričamo o celoj Srbiji. Normalno ću da smanjim, ne pada mi na pamet, više da se bavim tim, jer pazite, vi kad god nešto čačkate iz vlade, iz ministarstva, mi to platimo. Ali što mi sad prebacimo na ministarstvo poljoprivrede? Na šta se žalite? Šta vi tražite? Konkretno, zabranu, odnosno, ne može da zabrana, pošto znamo da je SSP koji je potpisan takav, ali nije tačno da ne može da se branimo od njega. Postoji član 41 u kojem lepo piše da postoje mere koje mi možemo kao pogođena zemlja da sprovedemo u cilju zaštite našeg tržišta. To lepo piše. E sad je pitan, da li vi hoćete da čitate ili nećete da čitate? Da li je vam u interesu da uništite ove pre što su bili vas na vlasti, što mene baš briga koja je bio pre na vlasti, ili da na osnovu nas, preko naših leđa, vi sad njima kažete kako su oni to vaše potpisali. Neka su ga potpisali, ali postoji član 41 gde mi možemo da se branimo. I to jasno piše. A je bila situacija kada je trebalo da se brani? Je bila ova situacija kada smo bili prodavani? Naravno, da se brani. Mi ćemo često kao ekonomsko tržište biti na udaru što voća, što povrća, što mleka, što mesa. Znači, naš put ka Evropskoj uniji, koji je kao nacionalni interes, mi moramo da se naviknemo da imamo konkurenciju vrlo jaku. U principu nezdravu sa Evropskom unijom, ali vrlo jako konkurenciju. Mi uopšte ne možemo na ovaj način stalnim uvođenjem i skidanjem prelevmana. Mi moramo da radimo na unapređenju proizvodnje. Radi se, jednostavno imamo dokument strategije poljoprivrede i ruralnog razvoja koji treba da iznedri regionalizaciju. Gde će se šta uzgajati, gajati, kositi, brati. Dobro, do tada kako će naši... Sva sreće da niko ne poštoje. I srećom te to niko ne čita. Sreću pa to niko ne čita, da. Ali samo da vidimo, mi sad malo... To je dokument, vi možete da kažete... Ja ću da napišem sutra. Znači, samo da vidimo neke stvari. Prvo, ne treba sve svaljivati na ministarstvo poljoprivrede, moramo da budemo realni. Ima krivice, ima, ali ima i mnogo dobrih stvari. Znači, ovo sa krmačama, za priplodne krmače, za 1000 dinara po tovljeniku, svaka čast, to treba i da ostane i da se još napređuje i slično. Ti krediti, to je jedna malo komplikovanija priča, ali to je dobra stvar. Šta je tu poenta? Poenta je što je potpuno to drugi vid ekonomske igre. Znači, šta mi možemo da uradimo? Vrlo malo toga. Ja nisam optimista, nažalost, i taj uvoz svinja neće stati, jer i pored tog člana SSP-u, taj SSP su suštini pisali ljudi koji nama treba da uvaljuju i prodaju tu robu. I njihovi političari su naravno branili interese njihovih svinjara. A zašto vi govorite da nam uvaljuju neku robu, da dolazi treća kategorija otpada? Kako znate to? Kategorija otpada... Mislim, u stvari, pitanje je šta mi kao građani jedemo. Znate šta se tu dešava? Znači, kada on dobije, ima višak mesa u svoje hladnjače negde u Nemačkoj i tako dalje. On može ili da ga škodljivo uništi, što košta, mora da ga spali ili da ga zakopa ili što jedno da ga preradi u pseću hranu, to sve košta, njemu je mnogo jeftinije da ga on da džabe. I onda on može da ga šalje u Srbiju ili da god hoće. Znači, to je što se tiče ovog uvoza. Već sam rekao, što se tiče živih svinja, te svinje nisu loše. Znači, s aspekta potrošača. Ja ne kažem da su te svinje loše, će se neko otrovati od tih svinja. I verujem gospodinu Terziću da su ih oni dobro kontrolisali. Loše su za ekonomskog strane gledešta jer uništavaju čoveka kao što je naš svinjar, evo ovde, u studiju. A to nije problem Ministarstva poljoprivrede. I zato nemojte da budete u toj poziciji da se vi nešto branite, jer nama nije ovde cilj da mi bilo koga napadamo, nego da vidimo šta se s nama dešava i šta ljudi ga očekuju. Mi kao potrošači biti zadovoljni da imamo dobru cenu mesa, a kako će naši uzgajivači ili proizvođači mesa opstati ili razviti tu svoju proizvodnju? Cene reguliše tržište. Dakle, ne bi bila ne znam koja cena mesa astronomska kod nas, ni da oni nisu uvezli te svinje. Vrlo malo bi se nešto primetilo. Problem je što nije tu sad pitanje cene koliko će, da li će neko da plati kilo buta 450 ili 460 dinara u maloprodaji. Problem je što ako ovaj čovjek koji proizvodi svinje nema da kupi posle novi auto u Srbiji ili da ode negde na odmor ili da ode u neku banju ili tako nešto. Znači, što mašta? Što mašta i ovi novinari? Taj točak prije ne može se završiti. O čemu maštaju oni? Pa to lepo izgleda, verovatno. Tako da to je problem. Problem je ekonomije. Problem je što mi tu imamo vrlo malo opcije. Dakle, bit će u emisiji i pričat ćemo o tome sad ove nedelje. Pokušali su naši da spreče iz Ministarstva poljoprivrede, ja stvarno kažem, znači pokušali su da pregovaraju s Evropskom komisijom da smanje, da uvedu prelevmane za uvoz mlečnih proizvoda i mleka iz Evropske unije. 3 meseca su pregovarali. Da ne kažem da su molili oni, pa dobro, ajde sad, ajde koliko, 3 nedelje, evo 3 dana su pregovarali. Na kraju su dobili, ali samo ono što je Evropska komisija htjela, a to je uvoz
za preleman uvoz maslaca pakovanja manjih od 1 kg. Što je, koliko su uvozi maslaca pakovanja manjih? Pa dobro, ako tema mleko, možemo i to da pričamo. Znači, znate vi koliko se zalihe mleka u prahu? Gde, u Srbiji ili u Evropi? U Srbiji. Pa ne znam. Eto, ne znam. Pa, ali... ajdemo da pričamo dobro, nešto što je vrlo izvesno, znate. Da pričamo kako poboljšati. Zašto ste se vi opredelili za uzgoj svinja? Zašto su ga otpustili zastave ili... Ne, ja sam drugo svinja, vjerojatno znam. Sada ne izvedimo sad na ličnu stvar. Meni lično nisu, eto, u nekom trenutku se to učinilo kao isto ekonomski potest. Zato što je vrlo bitno da se ukrupni proizvodnja. Znate, da se ukrupni, da vi budete relevantan proizvođač. Jer mi imamo do 100 svinja, 500 i nešto farmi registrovanih. A od 100 do 1000 svega 50. I mi smo, kažem, tanko tržište, ekonomski tanko. A kako onda ukrupni svoje proizvodnje? Evo, pokušao sam... To je namerno i urađeno tako. Pokušao sam da objasnim, znači, jednom dobrom i primenljivom strategijom u poljoprivredi i ruralnom razvoju. U regionalizaciji proizvodnje. Vi znate mi kad čujemo reč strategija da svi odmahnemo rukom prevrhu. Znači, nemojte dokumentom, nego šta konkretno može u narednom periodu, u naredne dve godine ili tri godine, da se uradi da bi ti ljudi bili stimulisani pa da njegova farma ima, ne znam, 500 svinja. Prvenstveno da novac koji se dobija za premije kao direktna plaćanja od ministarstva se vrate u poljoprivredu, odnosno da budu na vreme isplaćivana i da budu usmereni. Da li se isplaćuju na vreme? Pa za sada ne. Ali u principu... Hajmo, krenimo od toga, na primjer, a ne od dokumenta. Da vam kažem, ajde, da to što ide da se uplaćuje. Ja kažem ono što pokazuju naše analize što radimo u Privredne komore. A vi, da bude koliko vreme, je budžet za poljoprivredu ove godine manji nego prošle? Koliko je manji budžet? Budžet je manji za nekih 5-6 milijardi. 6 milijardi manji budžet. Da, ali ja ću vam reći šta to i na koji način... Ali važno da mi govorimo kako je poljoprivredna naša razvojna šansa, poljoprivredna naša hraniće Evropu i slično. To je samo jedno što kažem. Ja sam poljoprivredni novinar, bavim se tim poslom, poznajem te ljude. Poljoprivreda u nijednoj zemlji, osim Etiopije, Eritreje i tako tim zemljama, nije nosilac, da kažem, razvoja jedne zemlje. Dakle, svi sad kažu kao Danska, Holandija, poljoprivredne zemlje, pa se ubiš od para. Nije tačno. Oni imaju Konoko Philips, imaju Luku Rotterdam, imaju neke druge stvari od koje žive. A te pare iz industrije, oni preusmeravaju poljoprivredu. 46% budžeta Evropske unije se preusmerava u poljoprivredu. Nije loše biti u Evropskoj uniji. To je lepo. Mi trebamo da idemo ka Evropskoj uniji. Ali je loše biti negde između, u nekom ovakvom simulakrumu. Nisi tamo, nisi vamo i mogu da ti rade šta god hoće, kao neki neokolonijalni status ili šta god. Tranzicija, ali tranzicija nikako da se završi. Tako da to je problem. Nije poljoprivreda, ne treba da bude nosilac razvoja Srbije, nego prerađivačka industrija. A poljoprivredi treba davati novac da bi ljudi ostali na selu, da rađaju decu, da se bave svojim poslom, da ne bi odlazili u druge krajeve. I to je nešto realno. Italija. Dakle, kod njih ja mislim da, čini mi se, 15-20% učestvuje poljoprivreda u brutonacionalnom dohotku, ali svega 3% je primarna proizvodnja, a ostalo su prskalice, herbicidi, mehanizacija, ono što inače prodaju nama. I to je nešto realno. Šta vi očekujete i šta vi u stvari želite, u kom smeru da se ta saradnja, recimo, pre svega sa državom odvije? Neko moje mišljenje, neke mišljenje mojih kolega je prilike ovako. Država jednostavno, ako se tiče poljoprivrede u stvari, mi ne poznajemo taj status liberalnog tržišta. To je kod nas malo teže. U poljoprivredi u Srbiji je to zaista teško. Nas država mora da pomogne kako god, sa koje god strane može. A ako već pričamo o liberalnom tržištu u Srbiji, pre 2 meseca ili 3, cena pšenice skače gore, svi su skočili kao da će da skoči na 100 dinara kilogram, pa je intervencija, znači to nije već liberalno tržište. To je već, znači, sad uce. Imate hleb koji je ograničen, ne znam koliko, 30 nešto dinara. Da, to je demagogija. A to je demagogija čista. Kako je to zemlja da se brine u ceni hleba? Imate hleb u Kragovcu na 25 dinara vehto. Ništa sporno. Znači, ako pričamo o liberalnom tržištu, kako možemo da pričamo kad je poskupljenje? Ajde da pričamo sada o reakciji države kad je ova cena svinja sa 10 dinara. Ko će tim ljudima platiti štetu? Kako? Na koji način? Ljudi, vi ste, to su ogromne gubici, porodice se bave, žive od toga, hrane petoro, šestoro, usta, djecu školuju. Morate da znate da oni nemaju sredstva za sljedeću proizvodnju. Odakle, kako, na koji način? A kako vi sada? Vi sada želite da imate šta? Garanciju? Kakvu garanciju ko može da da? Ili želite garantovan otkup? Šta to znači? Pazite, u svakoj ozbiljnoj zemlji postoje nešto se zove, ajte, kod nas se zove robne rezerve, koje reaguju u situaciji kakva je na tržištu. Potpisali su zakon da robne rezerve ne smiju da rade to što vi predlažete. Da, ali kako je tražila Evropska unija. A kako su onda mogli pšenicu da pustili robne rezerve pšenicu na tržište, pa su 3 meseca tražili, pošto su znali koja se je pokrala tu pšenicu, pa su tražili tamo ne po silosima i po budžacima, pa kad su našli, onda su bacili na tržište, pa je cena pšenice zaustavila se na 22-21. Znači, bila je 23-24. I to je bila zbog potražnje
van Srbije. Znači, nije bila naša. Nisu mlinari zaustavili, odnosno šlajištari zaustavili pšenicu pa neće da je prodaju. Nego jednostavno, imamo je potražnje i prodavali smo pšenicu. To je vrlo prosto i jednostavno. Kako sad može da bude reakcija? Znači, ako ste vi iz Ministarstva poljoprivrede i bavite se, znači, vi ste, ljudi, vi brinete za nas poljoprivrednike, imate stotine hiljade gazdinstava od kojih mi živimo i od kojih ste... Tako, vi branite interes ovog čoveka. A tamo neki ministar iz nekog drugog ministarstva kaže to isto. Ja bih mu oči iskupao zbog toga. Karikiram stvari. Karikiram stvari. Vi mene branite. Ja sam vaš, znači, bukvalno vi radite za mene, vi brinete platu od mene, od naših kolega. Znači, ne može neko... Pitanje je vrlo prosto. Ko vodi poljoprivredu u Srbiji? Da li je to ministarstvo poljoprivrede, ministarstvo trgovine, da li je to Vlada i Vučić ili je to Brisel? Da će Brisel jedan dan da vam kaže morate gajiti skakavce, pa mi ćemo gajiti skakavce i da ćutimo. Mislim, nije realno. Znači, moramo znamo ko ovde vodi poljoprivredu u ovoj zemlji Srbiji. Dobro. Ukratko, samo vezano za ovaj deo cenu tovljenika, nije tačno da je ona 110 dinara. Na današnji dan je ta cena 130-135 fizičkim licima, poljoprivrednim proizvođačima. Na ovaj iznos od 135 dinara ide pravnim licima koja dobijaju PDV na ovaj iznos otkupne cene. Što se tiče aktivnosti ministarstva, ja ću samo podsjetiti kolegu i na 2012. godinu, kada je Republička direkcija za robne rezerve, to jest Ministarstvo za trgovinu, na inicijativu Ministarstva poljoprivrede u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede došlo je do inicijative i realizacija za naturalnu razmenu kukuruza za tovne svinje i tovnu junad. To se desilo i prošle godine, 2014. godine. Ove godine ćemo vidjeti kakvi su mogućnosti Republičke direkcije za robne rezerve, a u svakom slučaju se slažemo da i sama Republička direkcija za robne rezerve ide i da se prekomponuje u delu kakav je i kakav vlada. Vidite ovako, naši se poljoprivrednici žale, ali nije ni u Evropskoj uniji sve tako idealno. Nedavno su u Nemačkoj bili protesti poljoprivrednika protiv uvoza GMO hrane iz Sjedinjenih Američkih Država. Pa ćemo samo kratko da pogledamo prilog iz emisije Znanje i manje koji je pripremila Jelena Vukobret. Da ne protestuju samo poljoprivrednici u Srbiji, pokazali su nedavni događaj u Berlinu tokom sajma poljoprivrede Zelena nedelja, na štandovima ukusi iz 68 zemalja sveta, na ulicama više od 50.000 ljudi. Udruženja poljoprivrednika, zeleni aktivisti i potrošački savezi okupili su se nedaleko od zgrade Berlinskog sajma opremljeni sloganima Dosta nam je ili siti smo. Izazvani su potpisivanjem transatlantskog trgovinskog partnerstva između Evrope i SAD-a, kojim nije definisano pod kojim uslovima i obeležima će američka hrana ući u evropske prodavnice i koliko će sniziti već snižene cene evropskih proizvođača. Senku na tržište baca i činjenica da Evropa godišnje uveze 35 miliona tona soje i sojine sačme. Dve trećine je obeleženo kao GMO. Tako da oni koji svinje hrane tom sojom imaju dosta niže troškove proizvodnje nego konvencionalni proizvođači. Vi ne možete da nađete etiketu na kojoj će pisati da li je, recimo, pile ili govedina i tako dalje, da li su te životinje hranjene genetski modifikovanom sojom. I to je nešto za što se zelene grupe u Evropskom parlamentu odavno bore. Viškove na evropskom tržištu mesa stvara i embargo na uvoz koji je Rusija uvela Uniji. Zemlje Evropske unije same odlučuju hoće li ili ne dozvoliti gajanje genetski modifikovanih proizvoda. Promet je po zakonu o slobodnoj trgovini dozvoljen uz obaveznu oznaku na proizvodu. Ipak, propisi ne kažu da li i meso od životinja hranjenih GMO sojom mora biti obeleženo na isti način. Jedno od objašnjenja... Pile nije genetski modifikovano, kao što ni čovek koji je pojao GMO neće biti genetski modifikovan. Njegov DNK, njegovi geni su i dalje takvi kakvi jesu. Znači, nije urađeno ništa što je urađeno biljnim vrstama koje jesu GMO. Mađarska je, na primjer, ustavom zabranila gajanje ove hrane. Po ugledu na Francusku, Nemačku ili Austriju, u kojoj postoje čitave anti-GMO regije, 110 gradova i opština u Srbiji izglasalo je deklaraciju protiv GMO. Evo našeg studija, videli ste ovi problemi i mi smo u Srbiji razgovarali oko GMO hrane. Naši zakoni ne dozvoljavaju ni proizvodnju, ni uvoz, ali da li to znači da nje nema u Srbiji? Da li to znači da se srpske svinje ne gaje sa GMO sojinom sačmom? Uglavnom se ne gaje sa GMO, ali to jeste problem. Kako mi možemo da uvozimo... Znači, potpuno jedna suluda situacija. Mi uvozimo svinje, znači, odmah da kažem, mi smo apsolutno protiv GMO-a u Srbiji.
Ali kako možemo da uvozimo svinje iz Evropske unije koje se tove sa GMO sojnom sačmom koji je jeftinija recimo 30% od non-GMO sojne sačme i da mi budemo konkurenti, da ovaj čovjek bude konkurentan tim svinjama, a on mora da plati 30% skuplje recimo svoju sojnu sačmu koja je non-GMO. A nema prednosti na tržištu. Nigde postoji natpis ovo je GMO, ovo nije non-GMO. Znači nema ekonomske logike. Zabranite ili jedno ili drugo. Ili dozvolite uvoz GM sojne sačme, samo proizvoda, za ove ljude koji će da tove svinje ovde, ili zabranite uvoz svih svinja iz Evropske unije. To je vrlo jednostavna stvar. Znači, nema nikakvog drugog rezona koji je bio ekonomski prihvatljiv. Ali ove stvari, i o mesu, i o GMO, znači, mi to pričamo, ja recimo konkretno, ajde možda kažem 3 godine, ovi drugi, pre meni još su ljudi to upozoravali, naravno, nisam to smislio, mnogo pametniji od mene, su to o tome pričali. Znači, mi pričamo o tome, pričamo sad, večeras ovde, i šta će biti s tim? Ništa, znači, ništa se neće promeniti. Naravno da ništa. Zato, ali zato... Ili ajde nek se promeni. Ajde, ja zazivam. Završavamo. Mi ste malo prekrasi te svinje kvalitetnije nego naše. Evo ga dokaz da te svinje nisu kvalitetnije nego naše. Znači, dobro, ali pitanje je čime se hvale hrane zaista te svinje. Da li se koristi GMO sojna sačma? Da, koristi sve uvozne, sva uvozne svinjetina. Znači, skoro 100% se uvozi. Zašto mi kao potrošači to ne znamo? Zašto u tom proizvodu ne piše? Zašto ne piše GMO? Meso nije proizvod koji, ako je svinja hranjena GMO sačmom, sojnom sačmom, meso kao proizvod ne sadrži određeni procenat. E, to nemojte. To je zvanično tumačenje, je li tako? E, molim vas, objasnite to ovaj pokretima protiv GMO u Srbiji, da se to ne računa. Ja sam za princip da ako već imamo zabranu prometa i uzgoja GMO sojne sačme, da to potenciramo i dodamo vrednost našem proizvodu. Tako i da kažemo, to je dobra ideja. Tako što je to ne uradimo? Tako je. Onda ja hoću da na onom mesu koje kupim iz Evropske unije piše da je to meso uzgajeno ili ta svinja uzgajena sa GMO sojnom sačmom, pa ću ja da odlučim hoću li da kupim. Novac, za moje pare hoću li taj ili ću njegovu pojeniju. I onda mi pola proizvođača domaćih suhomesnatih proizvoda moram da stavim to na svoje proizvode. To ćete znati kada budete videli u rafovima jer će biti obeleženo naše meso vrlo brzo proizvedeno u Srbiji. E, hvala vam, ja vam želim puno uspeha i želim nama, potrošačima, jeli, da se zdravo hranimo, a naši poljoprivrednici da su živi, zdravi i napredni. A ovo su knjige Radio Televizije Srbije, Poljska privreda u narodnim poslovicama. Poljska, ne poljska država, jel? Koju izdaje naša kuća Milana Zavlajince iz biblioteke Rara u kojoj se objavljuju dela nepravedno zaboravljenih umova Srbije. Ja vam poklonjem ovu u ime RTS-a. Možda ćete u ovim starinskim načinima kako se obrađivala. Jeste, jeste. Hvala. Evo, izvolite. Hvala. Hvala lepo na razgovoru. Vidimo se drugom prilikom. Nadamo se da će biti bolje teme.